I kako te nije sramota da posumnjaš u njegove emocije? Dobar dan, Ivana, dobar dan svim gledalcima. Kurem ti se ovo što se dešava ovdje i ovi klipovi kako idu. Ovo je stvarno, postaje ne da smiješno, nego... Ovo nije smiješni klip, samo da znate. Ovo... Ništa nije smiješno. Da, meni je ovo da, meni je sve... Ne, zato što sam pukla. Ne, ne smiješni klip, ona danas u radiju. Ideja, da. Šta tebe briga za radio? Gledaj ti svoja posla. Ona važna kombinacija. Gledaj ti svoja posla, ovaj... To mi je najjači klip. Meni ovo... Znaš iz kojeg razloga mi je smiješno? Da je toliko postalo jadno da prelazi u šizofreniju. E, zato mi je smiješno. Jer ovo gledati, ovo je takav šizofreni događaj, šizofreni napad, šizofrena priča. Sve ono što se dešava, taj hronološki događaj, kako ide, kako ova ide, dobro ti, polako, doćemo i do radija, samo polako, pričamo sad o ovoj situaciji. Neko će opaliti šamar, ali ti ga stigneš, pa ga momak ti njemu zvizne. Koji je pričao o meni, da ja treba da promijenim... Da osjetim da će ti neko pogodi pa se izmakneš, pa da u špic polako, udaren si ti u špic da ne znaš još. Ovaj, momak koji je meni rekao da trebam da promijenim poziciju sjedenja, da odem od Dejana. Momak koji je rekao da u svakoj raspravi sa njim kao nisu tu čista posla i dalje ja kao imam emocije, znaš. Momak koji je konstantno pokušavao da prebaci loptu na mene. Gdje kad sam ja... Tako je, svaka riječ mi se mjerila. Gdje sam ja imala priču sa Dejanom, gdje on meni poslije rekao što ti imaš 2 sata da pričaš sa njim. I sve te neke stvari koje se dešava... Čak sam za seks napadao se uvjetovo, pretio sam. Za seks mi je rekao, aha, ti nećeš da imaš seks sa mnom zato što imaš osjećaje. Nije mene niko silovao, nije mene niko natjerao. Plakala, što ja ne mogu ovo. A tati nije bilo smešno, nemoj i ti zazezaš. Neka, pusti ti njega. Ja laže, ja bar priznam. Ovo je šizofrena osoba ovamo koja ne zna šta radi, koja i posle klipova gdje priča jednu priču, drugu radi, ima pravo da ustane i da kaže nešto u svoju odbranu. Posle svega što je napravio, ima pravo da ustane i da kaže nešto u svoju odbranu. Meni je ovo, ne da je kritična situacija, nego ovaj čovjek je, ja sam rekla, on je za Nobelovu nagradu ne za mir, nego za šizofrenu osobu. Znači, za šizofrenu osobu, ali ovaj čovjek koji kaže da zna da Maja voli drugog čovjeka i spavaš s njom. Čovjek koji sazna da je imala seks sa osobom koju voli i u kojoj je bila zaljubljena i kaže... Ma dobro, šta to, lagano, kao nije ništa, znaš. Idemo dalje. Diktona, pa a onda meni dođe i kaže za radio, da je ovo pogrešno što sam ja uradila za radio. A ti ne zamjeraš seks sa osobom u koju je tvoja sadašnja djevojka zaljubljena. A meni zamjeraš radio što sam ja imala potrebu da se izvinim svojim bližnjima i svom bivšem mužu. Znači, to se meni zamjera. Čekaj, ne razumijem. Čekaj, bi ti sada spadala, sam se mirila s mužem. Šizofrene, s ovom nikad u životu. Nema problema, ja mogu kolo zavrtiti. Nikada, sa šizofrenom osobom da imam posla. Ti možeš samo sa šizofreničarkama da budeš u vezi. A sa pametnom osobom ne. Evo, Maja, izvoli. Ne prekide me. Ovako, pa izvini Ivana, popodnevni termin, malo mi se ide u toalet od pojedinih, molim te, od pojedinih ovdje foliranata poput Dalile koja sad pokušava na neku tužnu priču kao što je bila ona danas u radiju da vadi cijelu stvar. Mislim, cijela kuća se smjela, to je definitivno tako. Zabole mene što se izgleda. Pa dođeš, oprosti dragi Dejane, pokleknula sam u ovom prostoru, zaljubila se, radila što sam radila. I smatila sam. Ti mene prekidaš. Prekidaš, opusti me da završi svoj. Smatila sam da sam pogrešila, klečaću na koljenima. Ja sam. Ne možda me prekidaš dok priču. Psihopato, psihopato, ne daš mi da budem sretan, psihopato. Dalila, toliko si fake, šta je osvrde, je to? Psihopato, daj mi moju sreću, psihopato. Daj mi da budem sretan, psihopato. Ne prekide me. I u sreći naše roditelje, psihopato. Daj da budemo sretni, svi, psihopato. Psihopato, pusti me da pričam. Pusti mi moju sreću, pusti me na miru. Ovo je druga njegov život, ova djevojka, koji se psihopata. A ovo je njen muškarac pravi. To je to. Ne zaboravite, to je bilo prije 20 dana. Ivana! Čovjek misli da će sad... Ja ne mogu da pričam. I muškarac mog života. Mićo, znaš o čemu se radi, koja je razlika? Dalila je svoju ljubav dokazala prema njemu. A mi sumnjamo u njegovu s obzirom, vidiš šta je pričao i kako se okrenuo. Ja samo kažem šta govore. Ja sam odnosno obrazložio šta, kako, ko.
U ovoj cijeloj priči je jedno pošten Dejan, ostalo sve kaže, samo Dejan od pošten, zašto priča? Evo, Ivana, ja nisam završila, ubacili smo. Naravno. Ali, da, Dalila je doživjela, ovo je doživjela sve od sada, ali sama je to tražila. Dejan nije tražio svoje poniženje, Dejan nije tražio ništa, a Dejan je to poniženje voljnom izboriku drugom. A ona je tražila sada, ona je tražila sada, a dobila je. Kad sam upala u reči, učit će mi jebo mate. Pa pustiti mene, znam ja šta ću da pričam. A to je ona tražila. Istina. To je tražilo. Istina. Dejan nije tražio ništa. Ali on je mene lagao, jer mi je pričao sve vrijeme drugu priču. Ja sam u to vjerovala. Ne znamo, da. Dejan je nju. Ne, ja se, ono što sam rekla tako. Ove šlagere mogu da prosipaju na nekom drugom mestu. Narod nije glup i verujem da neće da popije tu jeftinu patetiku. Lepo je rekao Stefan Karić. Vico, molim te. Lepo je rekao Stefan u radiju, je li bitno kada je bila priča za Dejana, kao on će proći bolje samo zato što je pozitivan lik u celoj priči. Znači, samim tim aludiraš o to kako će narod da gleda na celu priču, jer u fazonu ja ću da izađem, biću omražena, komentarisanje našeg seksualnog odnosa, pa dobro, mislim, kada neko zna, žao mi je što, kao kada sam ja komentarisala, izgledaju kao dve muške osobe ispod jednog pokrivača, u našem slučaju to nije tako i vidi se zapravo gde je strast. Pa vaš seks koji je sinoć prikazan ne može biti ogavniji nego što jeste. Pa ne može o tom. Čovjek ima s tobom seks i vrši komunikaciju sa Mikijem. Ne može. Toliko o tom. Ne može. U čarapama, u trenerci, na mojoj posteljini. Znači, da, molim vas. Eto koliko si ti bitna. Eto. Nije uspjeli da se skine. Ozbiljan ovaj prekidač uleće utakmice. Za Mikija treba ko ova što je uvela u Engleskoj. Ne može ona ništa da komentariše o gavni seks udate žene na pola metra od svog muža. Ja ne znam da li može da postoji o gavni seks, pogotovo kao kada vidiš da jedno... Bar je bio na krevetu i uredan. Uredan nije bio. A vaš na podu. Uredan nije bio, tako da, jako u hotelu koji je polu razlupan, tako da, priča ti je jako smešna. Ja razumem da si ljubomorna i povređena žena, ko gubi ima pravo da se ljuti. Žao mi je što si od jebana u situaciji kada si mislila da te neko voli, dokazao ti je koliko te voli. Tako da, Dalila je totalno nemoćna u cijeloj ovoj priči. Vrlo smešno. Ja sam njena bila ovdje meta, niko drugi. Ništa. Ja sam njen cilj bila u ovom realitiju, lično ja. Maji Marinković, niko nije drugo. Moraš da naučiš da sa Majom Marinković nema igre. Sa Majom, tačno. Ali evo, ja ti čestitam, uspjela si, uživaj u svojoj sreći, u svojoj ljubavi. Sve najbolje od mene. A mene pustite da se raspadam u svoje boli. Uć u svoje boli, raspadao se i tvoj muž dok si se heftala na pola metra od njega. Pusti ti mog muža, meni je drago da ste vi prijatelji sa mojim mužem. Jer žrtva nećeš biti za 3 života. I da zajedno pod ruku izađete odavde. Tako je, da. Kad ja spomenem, pa, znaš, ono, slučajno u konverzaciji muž, moj bivši muž, kad ćeš ga više prestati spominjati, ti si uvijek na njegovoj strani, ovo, sad je odjedno moj muž. Da. Nemojmo se, pustite vi mene. Smešna si, ja svi po drugom šakiram. Pa napolje. Vi sa lovcem, ja sa kraljicom. Svi se uhvatite po drugom. Pustite vi mene. Da kažem. Pustite vi mene i te priče o jugoslavenskoj. To da je ona bila moja meta, može da se nisi kaže. Nisi vredan, Filipe. Jer se me za nepunik. To ste ostali ste u nekom svojom vremenu. Da pustiš da priče. Modernizirao sam svoje nisi taktike. Vredan, nisi vredan. Modernizirao sam se. Nisi vredan, apsolutno niče. Nije vredan, a ostavila si muža za njega. Ostavi ti, pusti muža. Jel ti žao mog muža? Jeste. Pa idi budi s njim ako ti pa je žao. Pa neću da bude sa njim ako ti. Pošto ti žao mi zbog tebe. Previše ga forsiraš. Njemu si donijela parme. Njega si poljubila. Njemu se obraćaš, vjerovatno ti se sviđa moj muž. Pa vidi da ti kažem, ja ne gledam tvoje muškarce zato što mi te žao, ovo je ipak bio moj bivši dečko. Majci, ja sam došla i postavila sam te za nepunih 5 dana na mesto gde ti je. Razumeš? A to je na dnu. Jesi, hvala. Uz, naravno, uz tebi na podu izolaciji. Uz podršku tvog oca. Uz podršku tvog oca. A ti mog oca nemoj da spominješ, to je ruža. On je mene pozdravio, ne spominjam. Pozdravi za tvog tatu, to je jedan divan gospodin, naravno. Naravno, apsolutno naravno. A isto tako bi se složila sa Ivnom da je jako ružno da nečije majke se optužuju za djelovanje narkotika. Tako da nemoj da udaraš po porodici da ne bi prošlo onako kako ne želiš. Pa dobro, kako to veze ima? Ja sam čula da je tvoja majka narkotinski ovisnik. I šta ćemo sad? Nećemo te teme. I šta ćemo sad? Bićeš tužena za to. Stvarno? Ajde važi. Ajde važi. Bićeš tužena za to. Ja sam te stavila tamo gdje ti je mjesto, a to je na dnu.
nisam tužena. Ona, kad su me pitali Dalila kurva, ona nije kurva, devojci, to nije delatost, ona je drolja. Ona je drolja, zato što se jebe na pola metra od svog muža, tako da je ovo jedan ljudski odron i treba da prolaziš kroz šta sve prolaziš. Uopšte mi te nije žao, karma je kučka, ali ja sam već i dokazala sam ti, ćao. Okej, hajde da se vratimo na klip, otišla je malo predaleko, da otišli smo sa teme. Filipe, ja bi sad tebe podigla. Znaš o čemu se radi? Pogledali smo ovaj klip, niko tebe ne napada i non stop se stavljaš ti u neku